Uskoro počinje dečije kulturno leto, kada će se u svim mestima Staropazovačke opštine izvoditi pozorišne predstave na otvorenom za najmlađe sugrađane tokom jula i avgusta. Već u četvrtak 11. jula predstavu Mačak u čizmama moći će da pogledaju deca u Novim Banovcima od 18 časova, a istog dana od 20 časova u Novoj Pazovi. 12. jula ista predstava će biti odigrana od 18 u Vojki i od 20 časova u Staroj Pazovi. Druga predstava u julu mesecu je Lepotica i zver. U četvrtak 25. jula smo u Belegišu u 6 sati u dvorištu škole, a u 8 sati smo u Novoj Pazovi na platou. Istu predstavu, Lepotica i zver, u petak gledaju deca iz Kolubinaca u dvorištu škole i naravno staropazovačka deca ispred Doma kulture. To je što se tiče programa za juli. U avgustu takođe imamo dve predstave. Prva je u četvrtak 8. avgusta u Novim Banovcima u 18 časova, u Novoj Pazovi u 20. U petak ponovo Vojka u 18 časova i Stara Pazova u 20 časova. Predstavu Princeza na zrnu graška gledat ćemo već sledeće nedelje, znači u četvrtak 15. augusta u 6 sati u Starim Banovcima, to je u dvorištu mesne zajednice. U Novoj Pazovi je u 20 časova i završavamo u petak 16. augusta u Vojki u 18 časova i u Staroj Pazovi u 20 časova. Predstave će biti u izvođenju pozorišta Sanjalište iz Beograda. Mališani ih već dobro poznaju i nadam se da će biti posećeno bez obzira na ove velike vrućine. Centar za kulturu Stara Pazova je već preko 20 godina u organizaciji tradicionalnog kulturnog leta i bez sumnje je to jedna od omiljenijih dečijih aktivnosti u ovom periodu. Deca već znaju i kad su predstave i gde su predstave, aktivno učestvuju na njima. Veliki broj dece koja su dolazila kad je počelo kulturno leto i sad su oni mladi roditelji koje dovode svoju decu i nadam se da će se nastaviti ta tradicija i da će dečiji programi trajati dugo. Pored besplatnih predstava, za avgust su planirane i projekcije dva dečija filma, takođe na otvorenom, o čemu će sugrađani biti blagovremeno obavešteni.